Ja sam postavio sve tri runde u ovom finalu. Pa ajde ponovo, prva runda je bila tvoja, čisto, ja bih prva rekao. Prva runda čista moja, da, nagazio sam malo, uzeo mu dosta poena. Uplašio sam se verovatno od publike, od trema me je malo držala zbog arene i ovo ono, ali dao sam sve od sebe i znao sam da moram sad da dokažem da sam ja pobjednik i nagazio sam ga prvu rundu i dobio. Druga runda je bila onako, primio si nekoliko udaraca, on ima levu opasnu. Drugu rundu, da kažem, ponelo me publika sve. Doduše, da kažem, on je bio domaćin, da kažem, svi su navijali za njega i kad god me udari, to cela hala trešti. I mene ponela baš ta publika da ja njima uzvratim i krenuo sam naglo, ne razmišljajući što je u boksu ogromna greška i primio nekoliko udarca. Bez veze neke udarce sam primao i izgubio drugu rundu, moram da kažem 3-2. I onda mi sve bilo jasno da u trećoj rundi moram da nagazim da bi pobedio. I šta su ti, Marijan i njegov saradnik, šta su ti rekli između druge i treće runde? Šta više ne, a šta ponovo? Rekli su mi, vrati se u prvu rundu i u desni direkt koji prolazi, nemoj više da ideš na njega, da gubiš poene, sklanji tu glavu u stranu, jer ako je ne sklanjaš, vidiš da primeš udarce, gubiš poene, kao sad je treća runda, sad je sve ili ništa, moramo da nagazimo, da uzmemo zlato. Da, i ti si zaista nagazio, ali si čak i za razliku od prve runde bio još opredniji, neću kažem pametniji si boksovo, ali si bio oprezniji i čekao prave trenutke, tako da si na čist način skupljao poen. Pa mora tako i u boksu, jer ja sam generalno bokser koji, da kažem, tehničar, ali kad gubiš drugu rundu, više ne razmišljaš u glavu koji stil boksuješ, ideš samo napred da uzmeš te poene, ali ja sam naravno bio na oprezu da ne primam udarce, da me ne pogađa u glavu, da oštećuju svoju glavu, da kažem. I dao sam sve od sebe, sklanjao glavu, ja njemu zadavao udarce i na kraju je to dovelo do rezultata. Borba je bila izuzetno kvalitetna, borbena i dobili ste pehare za, ja bih ipak rekao, najkvalitetniju borbu i najborbeniju. Naravno da si pobedio i da si da je tvoj pehar sjajniji, jer si ti diktirao u stvari igru. Tako da je na samom šampionatu javno rečeno da si odboksao najbolju borbu. Pa jeste. Dobili smo, da kažem, ja i on priznanje za najborbeniji par turnira, najbolju borbu na turniru. Naravno, to ne bi bilo moguće da nije bio moj kolega iz reprezentacije Marko, koji je pružio, opet kažem, izvanrednu borbu. Ja sam odneo pobedu u toj borbi i dobili smo pehar za najborbeniji par, što i svakako i zasluženo po meni. Ovo ispod levog oka, kad je bilo to, u drugoj rundi? Pa to je bilo u drugoj rundi, tako i kad sam išao, kad me pogodio nekoliko puta, da kažem, bez veze, kad nisam razmišljao, kad sam teo samo da dokažem da mi ne može ništa i eto šta se desi kad ne razmišljate u boksu. Dok si stajao i dok se čekalo proglašenje, jesi bio siguran da si dobio meč ili... Pa iskreno, to kad smo čekali i nisam bio siguran. To je najteže to. Najteže, zato što znam da je domaćin i dešavalo mi se, moram da kažem, nekoliko puta, da kažem, kroz moju dosadašnju karijeru, da sam pokraden, pogotovo na... Aha, zovu. Izvinjavam se, evo trener zovu. Ništa. Pogotovo na balkanskom prvenstvu mi se desilo baš to, domaćin, publika, i daju njemu pobedu iako nije to zaslužio. I tu me, da kažem, najveći strah sam osetio. Šta ako sad on pobedi, ja ću da izgubim, svi me gledaju. I onda, da kažem, hvala Bogu pa sam dobio, ali bio sam ubedljiv, tako da svakako sam morao da dobijem. Ja sam pratio komentatora. Vidi se da je čovjek koji razume boks. Ali sam imao utisak, pogotovo u drugoj rundi, da je naklonjeniji njemu. Međutim, evo, preslušaj sve ponovo, međutim, na kraju, kad je krenuo da iskomentariše i kaže svoj stav, osetio li se
da želi da prizna da se bio bolji. Ja sam ga tu snimao po tome i nekako sam bio siguran da si dobio meč. Pa gle, jeste bio naklonjen njemu, jer domaćin je, opet kažem, svi su navijali za njega, cela hala, on, taj komentator je bio tamo u toj hali, opet on komentariše, mora i onda bude malo naklonjen njemu. Da, ja to sve razumem, to je sve normalno. I ja kad boksujem u Pirotu, svi navijaju za mene, ali znao sam da, baš zbog toga što boksujem protiv domaćina, da moram da budem ubedljiv. Odluka sudije 4-1. Ne znam ko je dao pobedu Marku, ali i odluka pokazuje da si ti bio bolji sveukupno od njega. Čak i u toj drugoj rundi on nije bio toliko bolji od tebe koliko ti u prvoj i trećoj. Pa jeste. Evo, možda sam ja sad pristrasan malo. Taj jedan sudija i dao je njemu ipak, da kažem, u drugu rundu je bio bolji od mene, što i priznajem. Ali dao je njemu da ne bude baš da je 5-0, ali opet 4-1 je razlika i dokazao sam da sam bio bolji u toj borbi i da nema dilema što se tiče pobjednika. Vi ste bili zajedno na pripremama? Jesmo. Jeste sparingovali tamo? Nismo sparingovali. Jesi ga znao? Jeste spremali taktiku? Mada i ovaj komentator je rekao da ima levu. Ono se videlo čim ste krenuli, on kontragard ima. Da ima levu. Da, jeste. Pa, da kažem... Nezgodni su bokseri levaci, jel tako? Držao sam ga na oku još na pripremu, jer sam znao da će da dođe meč da boksujem s njim. Znao sam da će to da bude odluka o daljoj, da kažem, o daljoj selekciji, da kažem, izabranima u reprezentaciji. Znao sam da moram da pobedim, pratio sam ga, ali generalno nikad nisam video kako boksuje. I generalno nismo imali neku taktiku, znali smo da je kontragard i premenili smo najbolje taktike protiv kontraša, znali smo da ima jaku levu ruku i da moramo da se pomeramo i opet, iako smo znali, primio sam nekoliko tih udaraca, ne razmišljajući, ali na kraju je sve ispalo dobro, da kažem, taktika nam je prošla i uzeli smo zlato.